nisam imala nikakvu predstavu kao, ok, kao i ako to hoćemo, kako, gde, šta sad, kao šta, nešto, ideš na Google, nemam pojma, šta radiš. Mi zapravo nismo na samom početku znali ni šta bi naše dete studiralo, ono zapravo nije imalo jasnu viziju. Dosta je dug sam proces i mislim da nekako bi bio otežan da nisam stupio u kontakt sa njenom edukacijom. Mislim da mi je to jako značilo. Mislim da bez njih bi to išlo teško. U stvari, ja sam video Centar za njenu edukaciju ovde kada sam pio kafu jedan dan. Ja se stvarno ne sećam ko je meni rekao, možda čak i on, da postoji ta neka agencija na edukaciji i da ti oni rade sve. Kao to, dođeš kod njih i sve je rešeno. Godišnje kroz naš sistem prođe oko 1000 đaka i studenta i nekoliko stotina njih svake godine upiše studije u inostranstvu. Najteže je bilo pripremiti se zapravo za taj prijemni ispit, gde smo takođe imali pomoć inoedukacije. A da je bilo suza, da je bilo teško, bilo je ulaženje u sobu, pa se rasplačem. U inedukaciji možete proći svaku etapu priprema i orijentacije za školovanje u inostranstvu. Počinjemo sa besplatnim konsultacijama gde informišemo decu i roditelje o mogućnostima, programima, stipendijama i troškovima kako bi imali jasnu sliku. U sklopu inoedukacije posluje Inoškola jezika gde studenti pripremaju časove engleskog i matematike, a za one neodlučne tu je i licencirana profesionalna orijentacija. Mislim da su posvećeni, mislim da znaju svoj posao, mislim da su predusretljivi. Jer su umele da mu priđu, da ga ohrabre, upoznali sa primerima i druge dece iz prethodnih generacija i dali mu vetar u leđa. Osjećala sam se potpuno opušteno, imala sam maksimalno poverenja u sve to što su mi u suštini pomagali. Jedna od retkih iskustava da odeš u nešto što se zove agenciji i što ti kažu rešeno je sve, a da te niko ništa nije slagao. Da se to stvarno dešava. Najlepše u ovom poslu je što zapravo menjamo ljudima život. Takođe, veoma nas raduje kada kasnije vidimo da ti mladi imaju zaista sjajne karijere. Iskustvo studenta dobijemo već u prvim mesecima kada odu i neki prvi utisci su kako im je lepo, kako su upoznali mnogo ljudi i kako su te studije i upravo taj fakultet ono što su očekivali od samih studija u inostranstvu. Kasnije iskustva su da zaista započnu ozbiljne karijere, zaposle se, pokrenu privatan biznis i zaista smo jako srećni i ponosni na našu alumni mrežu. Tako da ja bih rekla stvarno i profesionalno, a i lično je neverovatno obogatilo moj život, definitivno. Kao, znači, ako hoćeš da pošalješ dete napolje, treba da imaš dete pod jedan, treba da imaš neku lovu koja uopšte nije tako ogromna i treba da imaš Anu, odnosno i onda je sve spakovano.